Irma, Irma, izvini, Irma, mogu samo da završim, pa ti... Brate, dobro, brate, sačekaj, brate, brate, tebe. Pa možeš, malo, možeš, kurac, mogu ti sve. E, ajde, dosta. Šta mi možeš, sve ti, šta mi možeš, sve ti, ajde vidi. Smeni kačket u glavu zabijes. Ti se smeni kačket u glavu zabijes. Ti se smeni kačket u glavu zabijes. I to ćemo da vidimo. Pusti! Pusti! Ljudi, smirite se! Da guraš! Pičko jedno! Ti mene guraš! Ti si meni zabila kačket u glavu. Ti si meni kačket u glavu. Ti si meni kačket zabila u glavu. Seljačine. Koga ti gureš? Koga ti gureš? Irma, ajde. Koga gureš? Ajde, mrz bre. Zabila mi u glavu kačket. Koga guraš? Ti mene guraš. Ti si prva mene gurnula. Da, kačke ti mi zabila u glavu gurnula. Ma ne, ne bi. Nikad, ja ne, ma ne, ma de bi. Idi bre, ma joj, jebi, ne znaš kako ja bi. Ne znaš kako ja bi, bre. Ma jebem te usta. Dobro, ajde, ajde, ajde. Aj, ma. Ti misli da se tebe neko boji, ja? Misli da se neko boji. Ma ne znaš kim se bolom kačiš. Ti glavu otkine, moj. Meni ćeš kačke tu glavu. Ajde, ljudi, na svoje mesto, nastavljamo sastanak. Ajde, Lorna, matora! Ajde, kako, nabila mi kačke tu glavu. A svi znaju kako si ljubu. Ajde, mrš. Okej. Klošarko jedna. Ti glavu otkine. Da ti glavu otkine. Okej, ljudi, nastavljamo sastanak. Tara, nek se malo prošeta. A to ne pravim, nego prva gura. Nego gurneš i da ne pravim. Šta? Mi će gurnula na kačke tu glavu ovako. Matora! Ti si bila tu, šta se tačno desilo? Ma unele su se u facu jedna, drugo je Irma njoj, Irma ovoj kačket je bukvalno dodirnuo, nije udarila kačketom, ovo je gurnula. Nije, tate mi ovako gurnula kačketom glavu. Isto tako je mene šutnula, Čapričku isto. Mene, svi. Ajde, lak. Mogu da kažem, Ivana? Kaži, Irma. Evo ovako. Deset puta gore dole, ja joj kažem smiri se. Onda se u tom momentu okrenula i danjela mi se u glavu i gurnula mi je bukvalno kačke to ovde čovječ. Ja sam joj vratila, ja sam takva, ja uvijek vraćam. A što, dakle taj konflikt vas, šta je tačno bilo? Pa konstato ovde počinje, non stop to radi. Aha, Mate je u pitanju. E to me zanima, šta je konkretno? Tako je. Šta je pozadina, to me zanima. Ali to je istina. Kako odlepila za Mateo? Pa meni je Mateo simpatičan. Stvarno? Da. Kako sam ja to propustila? Da. Okej, nastavljamo. Hvala ti, Irma. Mogu sam da završim. Naravno, naravno. Jasno nam je da je Mateo pozadina. Mateo. Sad sam saznala i zvanično. Okej.